pobede i onda kada padne mrak, singerica. Onda se uživa, jel? Štrikanje. Pa dobro, sve što se ne vidi, ne škodi šta. Pa da, ne vidi se. U stvari, oni možda to ne rade. Možda uče da tverkuju. Mislim da je to. Biće da je tako. Biće da je to. Pa ne znam šta bih ti rekla. Mislim, ovo se provlači, ovo sam i prošli put komentarisala. Mislim, svakako, svako sebi bira. Mislim, šta da kažem, ono, jedan, evo, ja sam bukvalno morala da pitam u proteklih sat vremena da su zajedno ili nisu. Veruj mi, i ja isto. Ne znam, ne znam. Znači, ne možeš prokomentarisati nešto što je konstantno pod nekim znakom pitanja, da li jeste, da li nije. Oni kao da je to njihovo prirodno stanje veze. Ali dobro, ima tih veze koje su tako, mislim, ne mogu da funkcionišu. Popularna reč kao toksično. Toksične, ja, toksične. Danas ako ti nije toksična veza, kao da se ne volite. Pa da, ko je poenta onda. Mislim, mora da bude malo toksična da bi to bilo... Kao dok te ne pljune, ne lupiti šamar. Bože, odakle to, mislim, ljudima, nemam pojma. Ne znam, to je neki sad trenutak gde ako jedno drugog ne čeličite, onda neće izdržati ta ljubav. E, ono što ljudi, da, ali ono što ljudi prosto često pogrešno tumače da zapravo na ovakvim primerima, kakve gledamo u Zadruzi, ovakvim primerima ljubavi, gde, mislim, možemo da definišemo sada šta je ljubav i kako treba da izgleda, definitivno ne treba da jedno drugom se ponašaju ljudi tako i, znaš kako kad kažu, nemojte ovo pokušavati kod kuće. Yes. E, hajde da vidimo šta su još radili, što ne bi smelo, možda ima nešto i što valja. Hajde, idemo.